Nabavke ovih dana svima predstavljaju veliki problem, jer gde god da kreneš moraš da čekaš u redu. Hoćeš u prodavnicu, stani u red. Moraš u apoteku, stani u red. Trebaju ti respiratori, stani u red. I dok za brašno, asepsol i masku čekaju samo blikovi iz kraja, za respiratore čeka danas ceo svet. Na svu sreću, na teritoriji Srbije od pre par dana počela je kućna dostava respiratora. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je danas Novi Pazar i tom prilikom opštoj bolnici u ovom gradu, koji je novo žarište zaraze koronavirusom, uručio je 13 respiratora i drugu medicinsku opremu. Vučić je istakao da je u posetu Novom Pazaru došao da bi građanima tog grada, ali i Sjenice i Tutina, poručio da smo svi zajedno u ovoj teškoj borbi, kao i da je ponosan na to što je državi Srbiji svejedno da li je neko Bošnjak ili Srbin, jer su svi ljudi. Tačno znam šta će sada neki da pomisle. Predsednik Vučić je u kampanji. Budale! I to samo zato što je predsednik u sred epidemije, kad se apeluje na ljude da sede kod kuće, rešio da ode u Novi Pazar, lično uruči respiratore i poruči da državi svejedno da li je neko Srbin ili Bošnjak, jer su svi ljudi. Pa mislim, to je rečenica koju ćete čuti od svakog ko se bavi kućnom dostavom. Zvrrr! Izvinite, je li ovo Novopazarska 14? Dostava respiratora u sečuvan sosu, imate dve ljute supe, imate poklon pohovani asepsol. I samo da znate da ne delim ljude na Srbe i Bošnjake. I samo sitno molim vas ako imate. Hvala! Ljudi, svi dobro znamo da je gospodin Vučić neko ko je navikao da bude marljiv, vredan i stalno u pokretu. Osim toga, znate vi koliko traje dan kad ustaneš u pet? A kućna dostava je sad posao ekspanziji, tu uvek fali radne snage. Šta smo mi sad primili, resime? Ovdje imaš 10 kliničkih respiratora. Vi ne razumete šta to znači, 10 kliničkih respiratora. Kada u New York stigne 29, oni su presrećni. Dakle, 10 kliničkih respiratora je stiglo, stigla su 3 transportna, ali ta 3 transportna, mi imamo jednu firmu ovde, Profi, nije važno, ubaci samo jedan deo i njih koristiš kao klinički. Čak i bez tog dela oni 3 dana mogu da traju, oni 3 dana traju kao klinički. Ali ti istovremeno, ukoliko je teži bolesnik i potrebna mu je pomoć, ne samo od koronavirusa, već sutradan, pulmološki bolesnik, onkološki bolesnik, kardiovaskularni bolesnik, bilo što, možeš da ga transportuješ za Beograd ili za Kragujevac. E, znam ovo, ovako su meni prodavali usisivač. Dođe ti lepo čovek, ispriča sve, demonstrira, kaže imaš 3 brzine, svojim dodatkom vadi i grinje, sve okupe se, komši je lepo, jeftić se dovuko, a ova buka ti ne smeta, jeli go narujed? Ba evo vidimo i ovde. Rasim Ljajić, inače lekar po struci, je u fazonu, hej, da su meni ovako dobro objašnjavali na medicinskom fakultetu, pa bi sad bio primarius, a ne ministar. Čega sam onom beše, zna neko? Možda na prvi pogled, deluje neobično to što predsednik Vučić lekarima objašnjava kako rade respiratori. Ali da vas pitam, a ko će? Ko se u Srbiji bolje razume u respiratore od predsednika? Pa on je dane i noći proveo i provodi nabavljajući respiratore. Logično je da zna sve njihove karakteristike. Moja molba ljudima u Pazaru je da budu disciplinovani. I ja znam, ja sam rekao da ovde žive ljudi bez straha i da jedino na šta Novopazarca možeš da nateraš, to je da mu kažeš da se nečega plaši. E tako ću ja sada kažem da se Pazarci plaše da ostanu od kuće, a sad vi meni u inat ostanite kod kuće, ko Boga vas molim. Aha, predsednik, pored toga što se razume u respiratore, poznaje zavidno znanje psihologije, pogotovo obrnute psihologije Novopazaraca. Pa dobro, i kod njega je čest slučaj da je ono što kaže obrnuto od onog što stvarno misli. I taman kada je